Ja mislim da je došao i kucnuo čas da ovaj režim mora da se menja i da sistem u Srbiji mora da se promeni, jer ovo ovako više ne funkcioniše. Svima je teško, mi znamo da ni Srbima u centralnoj Srbiji nije lako. Čak šta više, možda im je i teže nego nama. Jer ono što se na nama vežbalo ovde 20 godina, prelilo se i preliva se ovih dana i ovih meseci u centralnu Srbiju. Tako da ono što je ovaj režim dobro izučio na prostoru i na našoj muci ovde, na prostoru Kosova i Metohije, on će to preliti u Srbiji i gorčinu tih njihovih, nazovi, mera koje oni sprovode nad sobstvenim narodom, će vrlo brzo osetiti i taj narod dole. Tako da ja pozivam te našu braću iz centralne Srbije da 17. decembra masovno izađu na izbore, oni pogotovo oni koji nisu do sada izlazili, znači ti abstinenti. Pozivam studente da se i oni masovno odazovu i da izađu na te izbore i time pokažu da se interesuju za svoju sudbinu, a ne da im sudbinu kroje penzioneri koji se zloupotrebljavaju na mnoge načine, pre svega neinformisanošću o čemu se radi u ovoj tužnoj priči za državu Srbiju. Takođe molim i Srbe sa Kosova i Metohije da 17. takođe u velikom broju izađu na birališta, pogotovo oni koji nisu pod patronatom i koji nisu članovi vladajućeg režima. Ja znam da je muka i da će biti problema ako ti izbori budu negde u centralnom delu Srbije i da su to dodatni troškovi za sve nas i za sve te ljude koji... Ali mi nemamo drugi način da pokažemo interesovanje da opstanemo ovde, već da izađemo na te izbore i glasamo protiv ovog režima i protiv ove vlasti koja nam je toliko zla načinila. Ja ne znam šta još može Srbima na Kosovu i Metohiji da se desi, a da oni i dalje nastave da podržavaju ovakvu vlast koja nam je načinila pakao od života. Žalosno je što se to čini u ovakvim okolnostima, ali ljudi moraju da shvate da ovi ljudi koji su nas do sad vodili više nemaju šansu i nemaju pravo ni na kakvu šansu. Ja se čudim kako ljudi mogu još uvek da imaju bilo kakvo poverenje u te ljude koji su nam ovako zlo napravili. Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, vi ste na kanalu Srbin Info i Srbin Info Centar. Sad imam čast da mi je u goste, ovaj put preko Skype-a, da će Bog jednog dana i na Kosovu i Metohiji ja njemu da budem gost i on meni u Beogradu, u studiju Srbin Info. S nama je Goran Milenković iz Leposavića sa severa Srbije, sa severa Kosova, predsjednik pokrajinskog odbora Srpskog pokreta Dveri i kandidat za narodnog poslanika u Novoj skupštini Srbiji, možda jedini kandidat kao predstavnik Srba sa Kosova i Metohija da nije pod kontrolom Aleksandra Vučića. Pomoz Bog, gospodine Milenkoviću. Bog ti pomogao. Gospodine Milenkoviću, evo vi ste u Leposaviću, ja sam ovde u Beogradu. Pričat ćemo i kako živite vi, kako možete da živite, bolje rečeno, na severu Kosova. Ali povod zašto sam vas pozvao nisu izbori, i o izborima ćemo pričati, nego u jednom po meni velikom događaju, a to je da prvi put posle 80. godina da Srbi sa Kosova i Metohije organizovano dolaze u Beograd, a da nisu pod kontrolom režima, muka ih je naterala. Vi ćete održati sabor Srpskog nacionalnog veća, a u samom događaju, ako možete malo više sami da kažete ko učestvuje, kojim povodom i gde će se održati. Pa evo, prvo da pozdravim sve vaše gledalce i slušalce vašeg studija Info, Srbin Info, i da kažem da je to projekat koji je trebao da se odvije još u avgustu mesecu ove godine. Otprilike je to trebalo 26. koliko se ja sećam avgusta da bude taj sabor i da se zanovi rad Srpskog nacionalnog veća. Međutim, ispao je jedan nesporazum sa
domom kulture, to je sa prostorom doma kulture u Gračanici gde je trebao da se održi taj sastanak i rukovodstvo tog doma kulture nije bilo zapravo kao nije bilo obavešteno da će tu da se održi taj sastanak i onda ta sala nije dozvoljena. U međuvremenu smo se obraćali nekoliko puta, zapravo inicijativni odbor koji je činio profesor Velić i Moma Trajković, pisali su u nekoliko navrata svim domovima kulture na Kosovu i Metohiji koji su pod patronatom i da kažem jurisdikcijom Srba sa Kosova i Metohije i niko im za shodno nije našao da nije da odgovori na zahtev da im se dodeli ta prostorija nekog od domova kulture na Kosovu i Metohiji, osim Zubinog potoka koji je decidno rekao da nisu u mogućnosti i da ne žele da iznajme takav prostor. U međuvremenu tražili smo čak i da se to održi u porti manastira Gračanica. Koliko sam ja informisan, trebalo je tu u nekom, ako nema neki drugi prostor, da se tu postavi neki šator i da se kao nekad, kako se to već prvi puta odradilo u porti manastira, da se tu održi taj sabor, pošto je bilo već najavljeno već oko 400 gostiju da budu prisutni na tom saboru, još na tom prvom nekom dogovoru. Međutim, odgovor crkve je bio i vladike Teodosija, koliko smo obavešteni, da ni taj prostor ne možemo da koristimo, jer se crkva ne bavi tim političkim stvarima i da nisu u prilici da nam pruže takvu jednu uslugu. Onda smo započeli tu neku trku, da kažem, sa vremenom, jer nam se žurilo i žuri da to neko nacionalno veće zaživi što pre, ne bili smo ta neka naša dešavanja i to neko naše bitisanje ovde pokušali da nekako ujedinimo sve te neke naše snage koje na ovim prostorima bitišu i da to bude jedna krovna organizacija koja bi artikulisala volju onih Srba sa Kosova i Metohije koji nisu pod jurisdikcijom sadašnjeg režima, pre svega Srpske liste koja je ovde na terenu, da kažem, glavni politički činilac koji je predstavljao se kao neko ko je jedini zastupnik svih tih naših srpskih interesa. Dobila se informacija od pre jedno 15 dana, a i u Beogradu smo to, kažem, tražili te neke prostorije gde je to moglo da se održi taj skup, međutim i tamo je bilo dosta nerazumevanja, tako da je konačno za 26. u 11 sati zakazan taj sastanak, to je sabor u hotelu Mladost u Beogradu i vidjet ćemo, tu će biti jedan, nadamo se, dobar broj intelektualaca sa Kosova i Metohije koji su spremni da se uključe u rad i za nove rad tog Srpskog nacionalnog veća, između ostalih tu su i profesor Velić, i profesor Kojić, i profesor Ćorac, profesor Đikić, koliko ja znam, tu je znači Moma Trajković kao jedan od organizatora, profesor Ćorac, rekao sam već, i profesor Velić, tu je Marko Jakšić, tu je onda Slaviša Ristić, ima tu mnogo ljudi koji su uključeni, ja pravo da vam kažem nisam baš upoznat sa svima njima, ali ih ima dosta, koliko ja znam. Bilo je svojevremeno najavljeno da 16 doktora nauka sa Univerziteta Prištine budu i uzmu učešće u radu tog sabora, tako da ćemo videti ko će se još tu odazvati, a pozvani su i pojedini ljudi koji su bili svojevremeno u tom Srpskom nacionalnom veću i ranije, poput Zorana Čvorovića, poput Mila Lompara, pa ćemo videti ko će se još gore odazvati na taj skup. Kad su u pitanju stranke, su pozvani i sve stranke da vam se pridruže ove koji nisu pod kontrolom Vučića? Pa prvobitno je bilo, da kažem, trebalo je da budu pozvane te stranke, međutim, u međuvremenu su se desili ovi izbori, tada u avgustu mesecu se nije planirao izborni ciklus, ali s obzirom da je sad krenula ova kampanja, dogovor je organizacionog odbora da ovaj put stranačke pozive ne uputimo strankama koje su i na vlasti i u opoziciji, ne bili smo na taj način izbegli to neko konotiranje i stavljali se na jednu, drugu ili treću stranu.
Tako da ali ovaj će... mogu da dođu, Pa ali oni će ko može da... moći će da dođu da podrže kao obični građani, da kažem, taj skup, ali zvaničan poziv se strankama, koliko ja znam, nije i neće uputiti. Da, da, ali je otvoreno, znači, za sve članove, simpatizare i drugih stranaka i ljudi koji nisu stranački, da vam se pridruže, da dođu do da... Naravno, svačija dobra namjera i pomoć i podrška u tom smislu je dobrodošla, tako da, eto, ja upućujem i na ovaj način poziv ljudima da pruže podršku na način na koji su u prilici u ovakvim vremenima i u ovakvim okolnostima. Ja čisto radi preciznosti, hotel Mladost je, kad googlate hotel M, nalazi se na Bulevaru Oslobođenja, odmah posle fakulteta organizacijnih nauka, na istoj strani bulevara, znači sa desne strane kad idete od centru ka periferiji ili ka kraju bulevara, lako ćete ga pronaći, otkucajte Hotel M ili Hotel Mladost i naći ćete tačan broj na Google, Bulevara Oslobođenja je u pitanju ulica. Ništa, ajde da se vratimo na još to Srpsko nacionalno veće. Imali smo Srpsku listu. Imali smo da ona kontroliše ceo život Srba na Kosovo i Metohiji. Onda smo imali ovo u Banjskoj. Šta se desilo sa Srbima posle Banjskog i šta se dešava sa Srpskom listom? I da li je dolazak vaš ovaj u Beograd definitivno znači da više ne može Aleksandar Vučić da kaže da on samo predstavlja Srbe sa Kosova i Metohije? Pa taj problem u Banjskoj koji se dogodio i taj nemio događaj je, da kažem, poremetio život, dodatno poremetio život Srba na Kosovo i Metohiji. I ono malo nade koje smo imali da će nešto pozitivno da se desi na ovim prostorima, time je ugašeno i mislim da je sad jedan od najtežih perioda u posle ratno od 99. godine u životu kosmetskih Srba, baš zato što posle tog događaja pod udar prištinskih vlasti su došli mnogi oni koji i jesu i nisu vezani za tu Srpsku listu, pa čak i obični građani nad kojima je započeta velika represija, posebno nad meštanima sela Banjska, jer su tamo vršeni nedeljama pretresi i maltretiranje tog življa koje je obitavalo na tom terenu, koji su ni krivi ni dužni podneli najveću žrtvu tog događaja. Posle toga se to odrazilo na ceo sever i na sve stanovnike severa, u smislu da su nam ograničeni sloboda kretanja. Vi ste čuli i znate da su posle tih događanja svi alternativni putni pravci, osim Brnjaka i Jarinja koje su jedno vreme bili zatvoreni, u smislu da se moglo izaći sa Kosova i Metohije u Srbiju, a nije se tim istim pravcima moglo ući. To je trajalo nekoliko desetak možda dana, a onda su svi ti alternativni pravci prekopani, tako da su nam zatvoreni svi ti ulazi, da kažem, ti neki kapilarni putevi ili alternativni kojima smo mogli da komuniciramo sa ostatkom Srbije i stavljeni smo, da kažem, u jednu vrstu koncentracionog logora gde nismo mogli više nikakvu komunikaciju sa Srbijom da imamo. Među vremenu se otvorio prelaz Brnjak na kome se moglo i izaći i ući, ali ljudi koji su bili sa severa i na samom severu Kosova i Metohije koji obitavaju u opštini Leposavić, posebno mesna zajednica Lešak i sela Jarinje i tako ta sela koja gravitiraju do opštine Raška i na samoj administrativnoj liniji, morali su i bili su prinuđeni da do svog sela idu iz Raške, nisu mogli da se vrate na Jarinje, već su morali da se vrate preko Zubinog potoka, to jest preko Novog Pazara, Zubinog potoka, Zvečana, Leposavića, pa tek onda da stignu recimo do Leška ili Jarinja, što im dodatno iznosi neki 130 km puta koji su morali da prevale, a to su i troškovi finansijski i svašta nešto. Tako da život je zagorčan do maksimuma. Danas se više niko od tih nazovi
patriota i srpske liste ne pojavljuje, niti se posebno šta oglašavaju narodu. Sami znate da su te naše skupštine opština i zgrade skupštine opština uzurpirane od strane albanske vlasti, to jest režima iz Prištine, i naši ljudi koji su bili radnici skupštine opštine po srpskom sistemu su isterani maltene na ulicu, ne maltene nego već na ulicu, i evo već zima je na pragu, a oni su i dalje ispred zgrada skupštine opštine i tu su montirani neki šatori, otprilike će zimu provesti u tim šatorima. Kako mislite u šatorima, objasnite šta se dešava, znači, a od čega oni žive, nema plate, ne dobijaju plate, šta? Pa ja mislim da oni dobijaju redovno plate, koliko sam ja upoznat, od države Srbije, jer to su institucije koje su funkcionisale u sistemu države Srbije, tu su bile smešteni privremeni organi i te institucije Skupštine opštine po srpskom sistemu. Isto u tom objektu je bila smeštena i ta neka administracija po šiptarskom sistemu, to jest administracija sa gradonačelnikom na čelu i skupštinom opštine, to jest odbornicima opštine po sistemu lokalnih izbora takozvane države Kosovo. I to je bila, znači, zajednička maltene zgrada, zapravo zgrada u kojoj su jedni isti ljudi radili u dva sistema, jel? A posle dešavanja od 26. maja, kako su te i kad su te zgrade zauzete, radnici skupština opština su izbačeni iz tih zgrada i više u njima nemaju mogućnost pristupa, tako da su celo vreme na tim nekim protestima svakodnevnim i dan danas ispred zgrade, recimo u Leposaviću, skupštine opštine Leposavić, a ispred te zgrade je montiran jedan šator u kome se ljudi, eto, sklanjaju od nevremena i tu odrađuju, da kažem, to neko svoje radno vreme od 8 sati, umesto u zgradi opštine, oni su prinuđeni da to odrade, da kažem, na ulici pod otvorenim nebom. Sad meni zanima, ali kako vi obični ljudi funkcionišete kad vam trebaju isprave, evo sad i ovo sa registracijama, problem, kako to funkcionišete, ko, jel idete, sad ste primorani, gde da idete po ta dokumente ili bilo šta da vam treba od strane Pa, pre par dana se pojavila jedna informacija neproverena, doduše ja ne znam da li je tačna i voleo bih da znam istinu, da li je to istina, da su se te neke koordinacione uprave koje su funkcionisale van prostora Kosova i Metohije, tako gde su se izdavala lična dokumenta, srpska lična dokumenta za građane i Srbe sa Kosova i Metohije, čuo sam da su ukinuta ti mailovi ili šta već na tim resornim ministarstvima za te neke naše, da kažem, policijske uprave koje su izdavale ta lična dokumenta, i da se otprilike planira da se to ukine. Ako to bude istina, ako je to istinita informacija, onda to nikako nije dobro, onda ćemo biti prinuđeni, a inače imamo velikih pritisaka da preuzmemo i da uzmemo ta šiptarska dokumenta koja će se najverovatnije nametati kao neko rešenje. Obzirom da mi nemamo način da drugačije funkcionišemo, kao ono što su nam unazad koliko već 5-6 meseci najavili ukidanje, i 21. ističe taj rok i istekao je za, zapravo 1. decembra, jer ja mislim produžen, za tablice kosovske, tako će verovatno nametati ta neka rešenja i svojih ličnih dokumenata, jer već traže za vozače, traže njihove saobraćene i vozačke dozvole, što je malo ovako čudno, i da se time niko od naših, nazovi, vlasti nije time bavio. Ja ne znam kako oni mogu da ne poštuju našu tu vozačku dozvolu, kad ona vredi i važi u celoj Evropi, da kažem, i celom svetu, može sa njome da vozite, jedino ne možete na Kosovu. To bi trebalo neko time da se pozabavi, i trebalo je da se time bavi, a u meri u kojoj mi sad funkcionišemo, za sad na severu još uvek može da se koriste ta srpska dokumenta, i nadamo se da će i ostati. Ja ih lično, ta šiptarska zasada, nemam i nisam imao ni nameru i nemam da ih vadim, a
onaj broj ljudi koji ima i jedna i druga funkcioniše kako im, gde je šta treba. Južno od Ibra se može i sa tom srpskom ličnom kartom, ali samo do generala Jankovića. Pa pre neki dan smo imali slučaj da je čovjek hteo da preko generala Jankovića sa srpskom ličnom kartom uđe u Makedoniju, vratili su ga sa tog graničnog prelaza. Sad ne razumem kako, ako ja odavde krenem na generala Janković, ne mogu da izađem sa srpskom ličnom kartom, a na Jerinje mogu. Ako je to nešto normalno, onda ne znam kako to više da se razume, da se shvati. Ta dokumenta još uvek mogu da se vade i mogla su da se vade, ali ja kažem eto, da to, koliko će to trajati, da će Bog da to država Srbija zadrži i da možemo i da imamo i taj i tu mogućnost da produžimo ta svoja lična dokumenta ove države Srbije i da imamo mogućnost da produžimo i zdravstvene knjižice, da kažem, i pasoše, i vozačke dozvole i sve te neke isprave koje su neophodne za neko funkcionisanje i u Srbiji, ali i ovde. Da, ali meni sad zanima ovo sa srpskom listom. Da li postoji mogućnost da ona bude zamenjena u smislu da posle ovog sastanka Sabora Srpskog nacionalnog veća da postoji druga alternativa kad su u pitanju Srbi sa Kosova koju će morati i opozicija, ali i vlast, i Bog mi i međunarodna zajednica da uzme u obzir kada je rešavanje položaja Srba. Pa pravo da vam kažem, ja nisam siguran kakve su namere tog Srpskog nacionalnog veća i tog inicijativnog odbora. Što se mene lično tiče, ja sam spreman i spremni smo i u startu smo pružili podršku, da kažem, formiranju i obnovi rada tog Srpskog nacionalnog veća, ali i voleli bi da to bude neka alternativa srpskoj listi, ali ne u okviru sistema države Kosovo, pa da mi tu onda, to je bar moj lični stav, da budemo opet zamena nekoj srpskoj listi, da mi opet funkcionišemo po ustavu i zakonima takozvane Republike Kosovo. Mi bismo da budemo taj neki politički faktor koji bi se pitao o sudbini ovog naroda ovde, koji je prepušten sam sebi posle svih ovih dešavanja, jer se ovim narodom više ovde niko ne bavi, sudbinom tog naroda i njihovim problemima se niko ne bavi, narod je obezglavljen, uplašen, zastrašen, mislim da je neko beznađe zavladalo u smislu da im se niko unazad, ja ne sećam se da je se iko od tih ljudi obratio, da je napravio neki miting ili ne znam neku konferenciju za štampu ili bilo šta da narodu kaže šta dalje. Od onog momenta od kad je taj nesretni slučaj u Banjskoj nastao, niko se posebno tu nije obratio osim tog nekog samozvanog direktora Kancelarije za Kosovo koji iz Beograda šalje neke protestne note i ne znam, neke žalopojke koje nama ništa ne znače. Tako da mislim da bi taj rad Srpskog nacionalnog veća morao da se usredsredi na probleme celokupnog srpskog stanovništva koji su ogromni, koji su veliki i koji su maltene nerešivi u ovom trenutku. Ali našom sudbinom bi morali i trebali da se bavimo mi i u tom smislu je ta inicijativa i pokrenuta da se to Srpsko nacionalno veće postavi kao neko, kao jedna krovna institucija koja bi branila i, da kažem, artikulisala te potrebe građana, pogotovo srpske nacionalnosti na Kosovo i Metohiji. Vidjet ćemo šta će od toga da ispadne, ali ja lično nisam za to da mi budemo alternativa srpskoj listi u smislu da učestvujemo u tim nekim šiptarskim izborima. Jer tih šiptarskih izbora po meni nije trebalo da bude ni 2013. kada smo pravili te neke barikade i sad se pokazalo da smo tada bili u pravu. Posle 10 godina ili već gotovo i 11, a i tad smo znali šta će da nas čeka i da je ovo što nam se trenutno dešava zapravo to finale tog nesrećnog Briselskog sporazuma i tih prvih šiptarskih izbora na koje se izašlo od 2013. godine. Tako da ti šiptarski izbori ništa dobro srpskom narodu doneli nisu i učešće u tim institucijama srpske liste ništa dobro donelo nije. Tako da ja i moj stav je lični da
se na te izbore više ne treba izlaziti. E sad, kakav će stav biti Srpskog nacionalnog veća i kako ćemo se dogovoriti, to ćemo vidjeti posle te prve sednice i vidjet ćemo u kom će pravcu sve to da se odvija. Da, a kad su izbori u pitanju, evo gospodin Petković, možemo da ga nazovemo gospodinom, on se obratio Srbima sa Kosova, ali u Raškoj. Nije došao na severu Kosova, nije bio s nama. Govorio im o izborima. I kako komentarišete njegovu izjavu, ne mogu biti izbori na Kosovo i Metohiji zato što ne da Albin Kurti srpske izbore? I kako će uopšte onda na kraju Srbi da glasaju sa Kosovo i Metohije na srpskim izborima? Pa to je jedna žalosna izjava tog gospodina, takozvanog gospodina, jer on odavno to više nije, jer ono kako se on predstavlja kao nekim našim zaštitnikom, on to uopšte nije. Sve ove godine od kad je na čelu te institucije, on zapravo ništa nije uradio za Srbe na Kosovo i Metohiji. I ne on, nego cela ta njihova ekipa, koja je ovde videla samo korist i neku ličnu satisfakciju i nešto što je moglo da njima doprinese u nekom ličnom smislu, a za opšte dobro ovog naroda, ja ne znam, neka se pohvali, neka kažu šta su to dobro uradili. A da to nije posle toga Srbe debelo koštalo. Ne znam kako misle da organizuju te izbore. Ovo je već drugi put da parlamentarnih izbora nema, ni prošli puta ih nije bilo, održani su u Raškoj. A ako nisu u stanju da održe te izbore na svojoj teritoriji, ako je Kosovo i Metohija i dalje u sastavnom delu Srbije, i ako oni to smatraju teritorijom države Srbije, ja ne znam kako oni to ne mogu da organizuju. Ako su i međunarodna zajednica neki partneri i da kažem njihovi zaštitnici, onda bi morali da nađu rešenja da se ti izbori održe i ovde. Međutim, očigledno je da oni nemaju snage da to tako nešto organizuju i da izdejstvuju, da kažem, kod međunarodne zajednice uslove da se ovde izbori sprovedu. Ja mislim da uslova ovde ima i mislim da je samo problem u našem rukovodstvu i režimu, pogotovo ljudi koji se bave Kosovom i Metohijom, ali i uopšte vlasti i vlade Republike Srbije, koja nije u stanju, očigledno nesposobna, da organizuje izbore na prostoru i na svojoj teritoriji. Uslova ima, u srpskim sredinama se to može odvijate sad. Konačno, eto, došlo je do toga da on prizna da Kurti njemu ne dozvoljava da organizujemo izbore na Kosovo i Metohiji. Znači da se više država Srbija tu ne pita. Ja ne znam kako onda oni to smatraju svojom teritorijom kad su sve ingerencije nad njom izgubili i očigledno da se i ne trude da bilo šta povrate u tom smislu da uspostave neku novu jurisdikciju na ovom prostoru ovde. E sad, Vučić je u više navrati izjavljivo i juču kad je razgovarao sa prvim čovekom NATO pakta da ne bi bilo loše da na severu Kosova u okviru kvora NATO garantuje na ovaj ili onaj način bezbednost Srba, odnosno da čuva Srbe. Pa kako vi komentarišete tu mogućnost da vas NATO čuva? Pa NATO nije institucija koja po rezoluciji 1244 ima obavezu da nas štiti. To su Ujedinjene nacije i UNMIK. Mislim da to nije u skladu sa tom rezolucijom i što se mene lično tiče, ja nisam za to da nas čuva NATO, ali jesam za to da se vrati jurisdikcija UNMIK-a, jer su oni uglavnom i ranije u stavnom startu bili nadležni za to, a i to je po toj rezoluciji njihova obaveza, da oni štite suverenitet, da kažem, dela naše teritorije, koja je pod njihovom, po meni, okupaciji, a oni su rekli da to nije okupacija, nego da je to već nešto drugo. Međutim, taj KFOR, on jeste NATO, ali on je došao kao institucije Ujedinjenih nacija i tako bi trebalo i da se ponašaju. Ono što nama smeta, znači, to je prisustvo tih policijskih snaga kosovskih na severu, kojih nije bilo, i šta su oni i kakve su te sporazume potpisivali i da li je tačno da oni ne mogu bez saglasnosti KFOR-a, ali očigledno je da je taj KFOR u funkciji
tih prištinskih institucija, tako da bez obzira što oni kažu, kako god da okrenete, taj prostor severa ili KFOR ili KPS ili KFOR i KPS, nama je sve jedno. Ako bi se to desilo da samo KFOR recimo zauzme tu svoju funkciju, da on pokriva sever Kosova i Metohije, to bi opet bilo neko rasterećenje i neki da kažem bolji uslov za neko komuniciranje i neko kretanje i neku veću slobodu kretanja Srba na Kosovu, jer ovo sad je čist teror. Vi imate od Jarinja do Mitrovice nekoliko punktova, imate te njihove mobilne ekipe koje su svuda već po selima zašle i maltretiraju ljude i u kasnim večernjim satima, zaustavljaju sa dugim cevima. Tu je KPS policija i ROSU jedinice specijalne koje sa dugim cevima pretresaju na putu seoskom, magistralnom, na samom gore prelazu ili ovom punktu, kako se već zove, u Šaljskoj Bistrici, gde svakodnevno imate problem da budete zaustavljeni, pretrešeni ili možda i uhapšeni po nekom osnovu, kao što se dešavalo unazad godinama, ili zapravo već godinu dana, koliko su oni već tu, možda nije baš toliko, ali taj punkt je od pred nekoliko meseci, 4-5 meseci pravljen, i on je sad još jedan problem više. Da zlo bude veće, ja ne znam koliko je Srbija upoznata, ali policijske, kosovsku policiju nisu napustili Srbi južno od Ibra, napustili su je samo Srbi severno od reke Ibar. Zašto? To je jedno veliko pitanje. Sad imamo problemi sa tim Srbima koji su ostali južno od Ibra u policijskim jedinicama Kosova. Oni su sad verovatno po službenoj dužnosti naterani da dođu na sever, pa onda imate situaciju da vas na tom punktu u Bistrici zaustavi Srbin i kazni vas zato što nemate stiker ili ne znam neki drugi razlog nađe, i onda se vrši teror, znači prave se represije i pravi se zavada, da kažem, neka, ili pravi se problem Srbima između Srba. Ko to radi, kako to radi, zašto to radi, Srpska lista se po tome ne oglašava, a to je jedan od velikih problema koji tišti ovaj narod. I kažem, narod je, kako da vam kažem, ne znam ni ja, sluđen, obezglavljen, najeđen, ljud, besan, a s druge strane uplašen toliko da taj svoj bes i to svoje nezadovoljstvo ne sme da ispolji, i mislim da je to veliki problem, jer se to na kraju odrazi na masovno iseljavanje omladine. Imamo recimo slučaj, koliko sam čuo iz nekih izvora, ove godine je u Leposaviću, u mislim osnovnoj školi, 30 đaka manje upisano nego što je trebalo. Znači otišli su van opštine Leposavić, uglavnom u centralni deo Srbije. To neko tiho iseljavanje traje unazad 10 godina i u velikoj meri to je posljedica neodgovorne politike ovog režima i ove vlasti, a pre svega Srpske liste, koja nije našla za shodno da nama ovde ponudi neko alternativno rešenje i uslove da može da se ovde organizuje život mladih ljudi, a oni koji nisu bili pod njihovim patronatom i nisu članovi i nemaju članske karte Srpske liste ili SNS-a, oni su za kruhom morali da napuste to. I ja te ljude razumem, ali to nije državotvorna politika. To je neka politika koja je u interesu nekog drugog, a ne Srba i srpskog naroda uopšte i države Srbije u celini. Jer ako nas tu na Kosovu ne bude bilo i ako se mi svi ovako tiho budemo iseljavali po raznim osnovima, onda ne znam kome će to Kosovo više i trebati. A očigledno je da se na ovaj način vodi jedna ovako skrivena, ja bih rekao, ustašoidna politika prema nama Srbima. Pod velom tajni i pod medijskom blokadom mi smo
ostavljen je na milost i nemilost albanskim separatistima i sami vidite da smo hapšeni i da se svakodnevno hapsimo, da se jedni proteruju i po raznim osnovima proganjanjem nateraju da napuste Kosovo, a vidite sami da ima čak i ubistava, pa smo znači kao i u nezavisnoj državi Hrvatskoj osuđeni na pokrštavanje, na proterivanje, ubijanje. To je otprilike neka slična situacija i ovo je postao jedan veliki koncentracioni logor za Srbe sa Kosova i Metohije. Žalosno je kako se država i kako se ova vlast bahato odnosi prema nama i sa velikom dozom neinteresovanja. Kad su u pitanju srpske zatvorenici, ja bih rekao i mučenici u šiptarskim zatvorima, kako je stanje? Vidimo da svaki dan neko hapse, nekome produžavaju pritvor. Šta je sa Lunetom su pričali pa su sve stali, ne pričaju ni jednom više Srbinu. Šta se dešava? Pa ja sam pre par dana rekao na jednom skupu da je to veliki problem. Tim ljudima se niko ne bavi. Ja, koliko ja znam, ne postoji informacija koliko je takvih ljudi na Kosovu i Metohiji utamničeno, niti se zna njihov trenutni status, niti se zna razlog za mnoge od njih zašto su pohapšeni, a drže se po kazamatima. I svakodnevno pred par dana je na Erinju uhapšen čovjek i osuđen za, mislim, optužen za ratne zločine, pa se onda naprasno ispostavilo da čovjek nema nikakve veze sa učešćem u ratu već ili šta je se već desilo, pa su ga pustili, a to što je on preživeo i ko će to njemu da plati te stresove i te preživljene probleme, to niko živ ne zna. Koliko sam ja informisan juče ili danas, kako veše, nisam već siguran, čuo sam da je Lunetu, ovom Milunu Milenkoviću, produžen zatvor na još 2 meseca, a pre otprilike 15 ili koliko već, možda i mesec dana, nepunih, nisam siguran, i Dušanu Obrenoviću je produžen još 2 meseca. Ovi momci koji su uhapšeni pre jedno mesec dana, Ilija Elezović i ti momci sa njime, nisam siguran baš kako se svi zovu, da ne bi sad pogrešio, i njima se zatvor produžava na po 2 meseca, bez ikakvog objašnjenja, bez argumenata, a s druge strane država Srbija se njima i ne bavi. Ja ne znam kako, nema ni broj, tačan broj ljudi koji su pohapšeni, jer za sve ove godine mi ne znamo ko je sve tamo. Jedni su hapšeni, pa puštani, pa ponovo hapšeni, pa svega tu ima. A koliko ja znam, time se, osim njihovih advokata, niko ne bavi. A ti advokati već imaju svoju priču i oni kažu, možete vi da se žalite koliko hoćete i koliko god da ste u pravu po njihovim zakonima, pravdu ne možete tako lako isterati. To se završava uglavnom sa tim optužbama i presudama koje su optužujuće. Tako da, ne dao Bog samo da padnete tih muka, što bi rekli. To je strašno. A kad je pitanju o platni promet, pitam vas, Marko Jakšić je pre par nedelja govorio o tome da on mora svoju penziju, čini se, ili platu šta dobija, da ide u centralnu Srbiju da podigne, jer nije mogao da podiže na Kosovo i Metohiji. Kako je sad, da li stvarno Srbi i dalje moraju da izađu sa Kosovo i Metohije da bi mogli da podignu svoje pare? Pa to je jedan od problema koji nas je pratio u onom periodu kada su zatvoreni bili ti prelazi i alternativni i ovi glavni Brnjak i Jarinje za nas na severu. Platni promet nije mogao da funkcioniše zato što je Jarinje bilo, koliko sam ja informisan, jedini prelaz na severu koji je bio registrovan, na kome je mogao da se prebaci taj novac iz Srbije i da se podeli po bankama i poštama, gde bi se dalje distribuirao krajnjim korisnicima, pa su ljudi morali i bili upućeni zbog nedostatka novca u bankama i poštama da taj novac dižu u centralnoj Srbiji. Bilo je to problema, ali eto, da je to potrajalo još koji dan, verovatno bi bilo mnogo više problema, ali srećom ti su se prelazi i zasad otvorili, to nekako još uvijek funkcioniše, ali nije isključeno da
će i taj platni promet jednog momenta oni da zaustave, a i sami ste čuli i videli da zajednicom srpskih opština, ukoliko bi se, ne da je Bože, to desilo, taj platni promet bi morao da ide i ta zajednica bi se finansirala iz Srbije, ali preko Prištine i preko centralne banke u Prištini, koja bi onda taj novac distribuirala na severi tim sredinama gde Srbi žive. Tako da bi ta kontrola novca bila i postala pod jurisdikciju Prištine. Mi to više ne bismo verovatno imali pod svojim patronatom, a o tome se malo priča, a vrlo je izvesno da tako nešto može da se desi, jer ono što čujemo oko formiranja te zajednice i oko statuta te zajednice koja se priprema, videli smo te neke naznake koje govore da će to tako da bude i da mi više taj platni promet ne znam da ćemo kontrolisati. Verovatno hoćemo, ali u onog momenta kad Priština pusti taj novac iz te neke centralne svoje banke ili čega već, pa da onda mi to kontrolišemo. A kao do sad što smo imali slobodu direktno sa Srbijom da komuniciramo u tom smislu, ne znam, nisam siguran, volio bi da nisam u pravu. I kako je stanje sa hranom, sa srpskom robom i sa lekovima? Znam da je i to bio problem. Srpska roba nema ulaz na severu. Ne znam kako u južnom delu, mislim da oni tamo, i tamo je srpskoj robi, ja mislim, koliko sam ja shvatio i zabranjen ovaj ulazak na Kosovo, a ovde je nema. Naši trgovci su prinuđeni da svu robu nabavljaju iz unutrašnjosti Kosova, to jest južno od Mitrovice i od Albanaca i od njihovih distributera, jer mi više nismo u prilici da nabavimo robu iz centralne Srbije, jer nema ni načina, to je nekad išlo nešto, je moglo da se nabavi i alternativnim pravcima, nešto je robe prolazilo i na toj Jarinje, ali sad kada je donešena ta uredba da se zabrani ulaz toj vrsti robe iz centralne Srbije, problemi su veliki i te robe sve manje ima. Ostale su te neke zalihe, ali mogu da vam kažem da su magacini, bar ono što ja znam i ljude koji drže i rade te poslove, su sve prazniji. Brašna, tipa vode, mleka već recimo sve manje ima, tako da ono iz centralne Srbije koje je dolazilo više ga po prodavnicama gotovo i nema. Vidim da dolazi neko mleko iz Makedonije, se uvozi, vjerojatno je to uvoz Albanaca, pa se onda to raznim kanalima dovozio južno od Mitrovice na ovaj severni deo. Što se lekova tiče, videli ste pre par dana ili 10-15 dana da je, kaže, velikom diplomatskom akcijom vlada Srbije uspela da KB centru Kosovska Mitrovica doturi neku izvesnu količinu lekova. I to je u redu i svaka čast. Ali zašto diplomatskom akcijom? Kako smo do sad 24 godine te lekove dostavljali KB centru, zašto sad mora diplomatska akcija? A i ti lekovi su nekoliko dana bili, da kažem, na neki način zarobljeni u Prištini ili Gračanici, gde već, gde su morali da pretrpe verovatno velike neke provere od priških institucija, pa da onda dođu u kliničko-bolnički centar. I još jedna stvar, ti lekovi jesu došli za kliničko-bolnički centar, ali lekova u državnim apotekama nema i oni u državne apoteke nisu došli. To kažu zaposleni u apotekama državnim kojih još uvek ima nešto na severu. Tako da je to još jedan problem. I ja postavljam pitanje da li ćemo mi diplomatskim akcijama Srbima na severu i jugu dostavljati u buduće i brašno iz Srbije, i šećer, i so, i šta ja znam šta već. Da li će to isto morati nekim diplomatskim akcijama? I zašto je to tako? I za kraj, Gorane, opet da se vratimo na ovaj sabor koji će biti u nedelju u 11 sati u hotelu Mladost ili hotelu M na Burevaru Oslobođenja, tamo u blizini Fakulteta političkih nauka i organizacijalnih nauka. Kad dođu, je li imate neku poruku za sve ostale Srbe van Kosova i Metohije vezano sa tim saborom, koliko je bitno da dođu da vas podrže i kako najbolje mogu ostali Srbi da vas podrže i pomognu vam u vašoj borbi da preživite, nažalost, ne samo albansku okupaciju, nego i srpsku izdaju?
Pa ja bi pre svega uputio poziv onim Srbima koji su sa Kosova i Metohije, a zaboravili su ga u svom pamćenju. A nalaze se u velikom broju, što Beograd, što veliki gradovi u Srbiji. Mislim da nije dobro to što oni nemaju snage i nemaju volje, iz kog razloga ne znam, da podrže nas odavde. A potekli su odavde. I ima njih puno koji su otišli odavde i kad treba da uzmu neke pare koje se daju i koje daje šiptarska vlast, tad su spremni i mogu da dođu na Kosovo. A kad treba da se pruži nama neka podrška, onda ti Srbi nisu onakvi kakvi treba da budu. Nažalost, ja moram da uputim tu kritiku njima, jer pokazalo se sve ove godine da im je bitan samo taj neki lični interes, a ono što mi ovde preživljavamo njih očigledno ne interesuje. Kažem, te penzije, ta neka primanja koja ih sleduju zato što su odavde sa Kosova, oni to revnosno uzimaju, ali kad treba revnosno da se podrži problem nas odavde, to ne čine. Ja ih pozivam da ovaj put se odazovu i da dođu i da svojim prisustvom, pa i ako ne bude dovoljno prostora u tom motelu ili u toj sali gde se sastanak bude održavao, bilo bi lepo da ih bude makar ispred sale, ako nema mesta unutra, onda mogu i ispred da dođu da svojim prisutom pruže neku podršku i da kažem uliju neku nadu da ima neko ko se još nama bavi i ko se brine za nas. A Srbima iz ostatka Srbije ja bih poručio da bez Kosova i Metohije neće biti ni tog ostatka Srbije. Ja sam siguran da će posle ovoga, i ukoliko se desi, ne daj Bože, da se Kosovo i Metohija na neki način de facto ili de jure prizna, da je na redu onda dalje rastakanje Srbije i cepanje tipa te neke Raške oblasti ili Vojvodine, što se već, onako da kažem, pominje u nekim krugovima. A rešenje za pomoć nama ovde, ja mislim da je došao i kusno čas da ovaj režim mora da se menja i da sistem u Srbiji mora da se promeni, jer ovo ovako više ne funkcioniše. Svima je teško, mi znamo da ni Srbima u centralnoj Srbiji nije lako. Čak šta više, možda im je i teže nego nama. Jer ono što se na nama vežbalo ovde 20 godina, prelilo se i preliva se ovih dana i ovih meseci u centralnu Srbiju. Tako da ono što je ovaj režim dobro izučio na prostoru i na našoj muci ovde, na prostoru Kosova i Metohije, on će to preliti u Srbiji i gorčinu tih njihovih, nazovi, mera koje oni sprovode nad sopstvenim narodom, će vrlo brzo osetiti i taj narod dole. Tako da ja pozivam te našu braću iz centralne Srbije da 17. decembra masovno izađu na izbore, oni pogotovo oni koji nisu do sada izlazili, znači ti abstinenti. Pozivam studente da se i oni masovno odazovu i da izađu na te izbore i time pokažu da se interesuju za svoju sudbinu, a ne da im sudbinu kroje penzioneri koji se zloupotrebljavaju na mnoge načine, pre svega neinformisanošću o čemu se radi u ovoj tužnoj priči za državu Srbiju. Takođe molim i Srbe sa Kosova i Metohije da 17. takođe u velikom broju izađu na birališta, pogotovo oni koji nisu pod patronatom i koji nisu članovi vladajućeg režima. Ja znam da je muka i da će biti problema ako ti izbori budu negde u centralnom delu Srbije i da su to dodatni troškovi za sve nas i za sve te ljude koji... Ali mi nemamo drugi način da pokažemo interesovanje da opstanemo ovde, već da izađemo na te izbore i glasamo protiv ovog režima i protiv ove vlasti koja nam je toliko zla načinila. Ja ne znam šta još može Srbima na Kosovu i Metohiji da se desi, a da oni i dalje nastave da podržavaju ovakvu vlast koja nam je načinila pakao od života. Žalosno je što se to čini u ovakvim okolnostima, ali ljudi moraju da shvate da
Ovi ljudi koji su nas do sad vodili više nemaju šansu i nemaju pravo ni na kakvu šansu. Ja se čudim kako ljudi mogu još uvijek da imaju bilo kakvo poverenje u te ljude koji su nam ovako zlo napravili. Ovo što si na kraju rekao, Gorane, to je za mene dosta. Ko je shvatio, shvatio, ko je razumeo, razumeo, a ko je osetio, osetio. Mislim da ne treba ništa više dodati, sve je rečeno. Hvala ti što si bio još jedan put gost i što si iskreno iz srca ispričao kako je biti Srbin na severu Kosova i na celom Kosovu i Metohiji. Hvala i vama što ste, eto, da kažem, ukazali mi poverenje još jednom da se, eto, kažem, obratim našim sugrađanima. Meni je žao što i pre 10 godina nisu poslušali ono što smo savjetovali, a ja kao, da kažem, školovan čovjek i sebe smatram nekim ko malo razume situaciju u kojoj se mi nalazimo, nemam pravo da ćutim, da mojim komšijama, rođacima i prijateljima ne ukažem na opasnost koja im se nadvila nad glavom, a koju oni u dobroj meri još uvijek ne vide. Nadajmo se da će da se dozovu pameti i da će ipak ovaj put, posle svih ovih dešavanja i ovih neprilika koje su nam se desile u posljednje vrijeme, u zadnjih par mjeseci, pa i tih žrtava koje smo podneli, da će to da ih opameti, da ih dozove pameti, da se okrenu sebi i brizi za svoje potomke pre svega. Hvala još jedan put. Dragi gledalci, ovo je bila emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bio Goran Milenković iz Leposavića. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu i na celom Kosovu i Metohiji. Pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.